Budeš li mi prdo ili se usro u moj džep, ubići te. Ajde. Tebe? Uđi još malo, ajde. Uđi još malo. Gde si veske? Da. Prije što kreneš veske, da upoznaš nekoga. Zvali mi čivava. To, čivava? Da. Mini čivava? Da. Slatka. Ja sam jedno vreme jako želeo čivavicu. I onda sam odustao, ima jedna baba u padeju. Treba, mora vidjeti. Kako malo, šta je ovo? Jako je mali. Vidi kak je mali. Lepi. Šta znaš su one, ona... E ljudi, pošto je došao Veske, hoćemo po stare dane da idemo u dajner, vrat. Jeste zaboravili da dajner postoji? Ajmo, vrat, jedan za stare dane da idemo. Ajde, imam prvi utisak. Da li je dajner propao ili ne? Baš dugo nismo jeli. Ooooo. Kada se pogače? Oni smo mi dali pogačan burger. Slobodno jedite, slobodno, slobodno. Priđe, pojedno ću dati. Znači, ja sam najgladniji, brate, i moj burger bude pogrešan. Aaaaah! Jel dobro? Jao. Veske, nije to paradajz za sad pecali. Boravio sam mi tada. Najteži dan u mom životu, ljudi, ne mogu više se strpiti, ako sam gladan, ubit ću se majke. Da li se dajner promenio? Dobar, je li ste ko prijatelj? E, daj malo njemu, vidi on grize jaknu. Evo ljudi, posle 100 godina idem sad da vidimo najnoviji, kako se to zove, spomenik? Idem da vidimo najnoviji spomenik, u zadnje vreme sam veliki fan skulptura, tako ću se oduševiti sigurno. Oh my god, drago. Šta je ovo? To je do ove tačke duboko, vidiš? Da, pa i ogledali. Koliko je moćno. Gdje si našao 500 dinara i uzeo? 500 dinara si našao, gde? Tu dole. Svi ono postoje nikom. Da vidim, da vidim. Pravo? Ti stajamo da častiš burgere kad imaš toliko sreće. Da. Našao sam upravo 500 dinara. Ja kažem, oceo 500 dinara. Da, imam. Verovali ne, isplatilo se što smo došli. Koji su vaši utisci? To je od metala, sve naprijed, bakra, bronza. Ja sam odušen, ako niste vidjeli ljudi uživo s maskom, dođite i gledajte, vredi, jako je lijep, baš je predivno. I baš onako pravo umjetničko delo, jako je, znači predivno je, stvarno, toliko detalja i veličina i sve. Ovo je nešto najlepše u Beogradu, ja mislim, tačka ono. Aj stavi da uporedimo veličinu sa Kreditosom. Goci, znači ovdje nogu. Ruki u vis. Ja. Džep Nikira, gledaj kako je stavu džep. Kad je si slatko? Znaš što on čilira, brate? Ha? Nakon naslonio s laktovi. Gledajte kako vis snima. Skoro iz prve sam pronašao parking, što je inače. Da li ste nekada vidjeli ovakvu penkavu? Kako biste cijenili film od 1-10? Pa, 7,5. Ja bi dao tako, 7,8. Ja bi se tako dao 7,8, ali lupam ja kad biram film u moje kući da gledamo na kompu, to naš uvijek gledam bude bar 8, znaš, da bude kao dobar film. Ali ovaj film je stvarno dobar, trebate ga pogledati. Ali za naš film je jako dobar. Dobro, dobre produkcije, kadrovi su dobri. Priča, dobra, Anđelka Prpić brutalno glumi, baš se iznenadila. Ne, iskreno, dugo ću sebi da pogledam taj film u bioskop. Mnogo dobar osjećaj u bioskop. Ima dobar plot twist. Ubica je. Nere, možeš ovdje da vidiš It's Too Funny. Šta? Možeš da ćeš to vidiš jako smiješno. Mogu, sve iz kreveta? Da. A ja ne želim. Dobro, on će ti slikati pa će ti pokazati. I sačuvao račun od Kijeva da ga vratimo. Ne, može. Ne, ja sam kupio, nisam uzor račun. I ljudi, idemo kod Muđe, idemo da snijemo klip GTA Trke.
sa Ćatom i Muđom. Ovo je smoren ko niko. Sajk ne, idem za što god sad će pomazi Muđine kerove. Evo ću da vidim radionicu. A već jarne sisteme i to sve kako napravljam. A ja sam usput idem da im vidim kuhinju, nemam pojma, brate. Prdno opet kjer. Uglavnom sad smo došli u prodavnicu da kupimo sveće kao poklon, pošto idemo prvi put kod njih. A ta prodavnica nije pet friendly. A mi imamo peta, demon. Budeš li mi prdo ili se usro u moj džep, ubićete. Ajde. Jedan levo, desno, dva. Malo spusti noge, ajde. Spusti noge. Uđi još malo, ajde. Uđi još malo. Ako ovo nije pet friendly, ja ne znam šta je. Evo, ako stavim da vidim kako. I sad ja ono kad prolazim pored radnika, ja ovako stavim. Aha. Kako ti tako? Nemam što da zakopčam. Ovo udo zakopčam. Ovo će. Jerak, to zim. Normalno da smo uspeli. Hell yeah. Moram da vidim. Da. Smo našli? Nije to. Kako ti je buraz? Da. O, spava lik, brate. Kako ja nisam ništa od ovakva, mislim tamo, 300 dina. Da li se meri odavde, da li se meri odavde? Da, opet to. Pa kazi, imat ćemo ovog dana. Viš, tamo. Ovoj, sve sva pitanja i jadno. Kako su ukinuli ovo, znaš što su ukinuli? Nemam pojma, ja, znaš što je... Je li vredilo Gocić da se pomazi Kina? Nije da neš kako će biti slatki, to su Dumbo i ovaj, kako se zove drugi, Charlie, a ja sam tog Dumba zvala debeli stavu. Veske, šofer čoveč. Šofer, šoferiram. Kako ste inače zadovoljni uslugama vožda? Već si dobar si iskreno. Dobar sam, a sobstveno nici da vozi. Spor, nici brz, dobar. Taman. Ljudi, nama ovo ovako već pokvaram dva mjeseca i dođe već u goste i mi njega zaposlimo. U što se pasti? Ne bi trebalo. Ovo? Ovo će. Ej! Ovo dvojice svađe oko igračke. Kreitos! Pa sad je hlata u radiju. Pa uđa ti igračku. Lijepi Kreitos. Gledajte ljudi Kreitosa. Gledajte kakav je mangu. Iđi pravi mangu. To je tvoja igračka. Vidi ga, ne da se, mali. Ne daj se Kreitos, ne daj. Pas me ubijem. Ej, pas je greška. Šta? Kako se lijepo navesti da spava. Ću spava samo, ovo. Bože, nije tako strašno. Ja sam zaspao. Gle, ovog malog demona, evo naša klijetva. Ovdje ako on spava, pa mene u jakni. U košulji. Kupio sam brijač. Nastav, ozono si ići ti nijaš bravo, sada će se brijač. Šta će meni brijač? Uglavnom, brijač ima nastavak za nos. Ja mislim, prvi put u životu ću da brijem nos. I želeo sam da snimim to iskustvo, ako bude bilo zanimljivo. Inače se jako teško pari. Nešto, brate. Ja nemam nokte. Ah, raga. Šta ne boli? Ništa, ne znam. Ajoj, jes dlaka moj.